Ja moram da vas pitam, kad ste kod Instagram profila, da li vam je nekada možda neko od mensurove podrške, prijatelja, da li vam je nekada pisao da kaže da su, jer često slušamo da mensurova podrška nije za njihovu vezu, a da li je možda vama neko od podrške pisao i rekao da jeste za njihovu vezu? Od mensurove ne, ja nemam svoj Instagram, iskreno, ali na ćerkin. Da, da, da. Od mlađe ćerke. Od mensurovih nismo dobijali nikakve komentare. Ima neki profil tamo, neka kofica, lolica, nemam pojma, ona nešto piše, izbaca, to sam tužila, evo javno da kažem. Aha, nešto protiv. Prijavila sam za maloletno lice. Dobro, a šta je stizalo? Slike na kojima ne poznajem da je Milica, označeno je njene ime. Onda Mina Vrbaški što je tu pričala u vašoj emisiji neke stvari i neke stvari u nekoj drugoj emisiji, ne znam kojoj, kako je ona bila sa četvoricom u karantinu. Mislim, nemam ništa lično protiv Mine, ali neka gleda kako je ona, šta ima ona iza sebe. Moje dete šta god da uradi, znači neće biti njeni voz sigurno. Sigurno. Ja nemam ništa protiv Mine, ali treba malo da se okrene iza sebe, iza svoje prošlost. Da li sam dobro shvatio, tužili ste Minu takođe? Ne Minu, tužila sam ove Instagram profile. Profile sam prijavila.